Dan 176. 12 sati i 2 minuta. Ajde, ustajem. 12 i 38. Jao bre, čovječe, hoću kući. Ide mi se kući jako. Ti generi si jao, da. Legend. Kako se jebo što sam ušao? Dosta više si. Nema dosta. To je, tako nemoj da mi govoriš, jer ja sam ti rekao, mene i Miki namješta ten. Dosta s tim, nemoj to, mene to sve iritira. Dobro, pričam. Da, pričam kad mi se priča i šta mi se priča. Izvim. 13 i 31. A to je smorilo, zato što se toliko ograđuješ toliko u sve te stvari. Toliko se napinje, čuveće. Ja rekao da nisam ja nešto pogrešno rekao, samo mi još to treba. Ne, što ali, se ali znam ja, ja znam da je to da je prijateljski, pričali smo 100 puta da je prijateljski. Ja sam rekla i ovdje za stolom sam rekla da neću ni da smaram ni ništa, a i neću da budem u vezi sa čovjeka koji još voli drugo, razumeš? Kad bi bio neko... Sa čovjeka koji ima jedan stan samo. Sa mozgom... Kome ostaje, joj kuku, samo si. Znamo šta kad bi bio sa mozgom raščišten i sve, bilo bi drugo da bi bilo, ne znam, da hoćeš, ne može ništa na silu, razumeš? Pa znamo ja, meni prija da se družim. Sad. Pa ne, jer 100 puta ponavljaš to i izlazim kao da sam debela, razumiješ? Ja, majko mila. 13 i 47. Zadrugari, kada ste se uselili u zadrugu, neki od vas su poznavali druge zadrugare, dok je bilo i onih koji nisu znali nikoga. Sada kada ste svi više nego dobro, sada kada se svi više nego dobro poznajete, želimo da čujemo ko je po vama najistrajniji u ostvarivanju svog cilja. Dakle, najistrajniji? Prvi put za 5 zadruga ću glasat lepog Mića. Zatvori. Čovjek ne odustaje od bazena. Po zimi, po ovom, nema vremenske neprilike. Ja mislim da je se propustio koji dan. Ne, nijedan. Nijedan dan nije propustio u tog bazena. Čovjek sa 60... Ja kad bi morao svaki sastanak odbiti sa vama, meso, ja mislim da bi se roknuo, da ne bi mogao da izdržim u realitiju. Svaki sastanak je tu. I što je najjače, aktivan je svaki sastanak. Ima ko nije progovorio, ode za 5 mjeseci, sedi, ćuti. Odmah da mu kaže da će dobiti pulajku od honorara, taj što misli da možda se sedi, da se poštuje, sam da dođeš za sto. Od tog nema leba. Razumeš? Morate biti tak, mi smo TV program. Aktivan je, priča, istrajan tu, idemo sve, ne spava mu se, ustaje, menja baterije. Mislim da u zadruzi istrajnijeg od lepog Miće nema. Ali bez, ovo su činjenice po meni koje su po meni, ono, tako da to je to. Ja idem, hvala ti Anđelo što si mi ovo napravio od mene ovo. Dakle, ja kažem, to je Dino Dizdarević, volalo to vas ili ne. Volalo to vas ili ne, to je Dino. Dino je jedan fin, kulturan dečko. Dino, svaka ti čast i treba tako da nastaviš. I ja se nadam kada izađeš odavde da ćeš ostvariti svoj cilj. On nikoga ovdje nije isprovocirao prvi, nije on kriv što se vaše ribe lepe za njega. To je činjenica i to je tako. 14 i 50. Neko je isto jako istrajan da ovdje predstavi sebe kako je stvaran, kako je real, kako se zalaže za ljude, kako je dobar savjetodavac, dobra vila, majka Tereza, osjećajna, empatična, i kad treba i kad ne treba. 90% ona predstavlja svog bitisanja ovdje da je stvaran, da je real, 10% predstavi da je to malo kao teatralisanja. Ajde, sad čekaj, Miki, nemoj mi kvarit govor. Šta ga sam pogodio? Vidiš da sam u šutu, čovječ, opusti sine, vidiš da sam pogodio asocijaciju. Sad čekaj, Miki, nemoj trčati u drugu. Sam pogodio? Ovoga, 90% predstavlja kako je to real, a zapravo vam je, ljudi moji, to upravo obrnuto. 90% je jaka gluma, ovoga, apsolvirala je to znanje na svom fakultetu te glume. Da. To vam je Sandra Rešić jako istrajna u tome da glumi ovdje bezgrešnu u realitiju. A? Je li rekao i Krle tu? A? Znači, ona je tu jako istrajna, pa će sad malo reda radi da ustane kao šatru se naljutila u sebi.
U sebi sam smija, ali nema veze. Jako istrajna u tome da... Da. Znate u čemu isto istrajna? Ona na tako pametan i tako kvalitetan način traži kadar. Biću malo bezobrazniji. Reći kako stoje stvari. Isto u to druženje sa Dejanom nije bilo toliko iskreno. Nego ona vidjela, a tu imam vajde. Tu imam vajde od toga da ja budem dobar savjetodavac. Da sam savjetodavac najpoželjniju i naj... jadnijoj osobi u tom trenutku, neko ko je vodio reality u tom trenutku, ona će se tu naći kao psiholog da pokaže svoje psihološke jačine, sposobnosti da to ljudima malo proda, da bi svi, da bi one bake i deke vani rekli vidite u Sandru kako ona nama pametna i dobra i empatična. 15.05. Eto koliko sam god, želim da se čuje moje mišljenje, želim da se čuje moj stav, želim da budem kreativna, želim da budem odana ovom projektu. Stani Sandra, jebo, ti koji vam je kuna? Pa nekom su li jasno. Pa si psihički jaka u kurcu. E, nisam pokvarila bubicu. Dječko rekao sve istinu, šta hoćeš? 15.12. Ne mogu zato što će večeras dođe Milan i da mi kaže... Mešala sam se u vašu vezu, zato ne komentarišem vas dvoje, zato nikad ni sa kim ne komentarišem vas dvoje. Ne, nema šta ti da se mešaš tu, razumeš, nije to mešanje u vezu. To ja pričam, evo s tom... Da, Sara, Deniz! Zato što si normalna, razumeš, to vam pričam sad, evo, ti si neko treće lice sa strane koje sad nemaš veze ni sa čim, razumeš mi? Ne smatram da sam ja bilo šta loše rekla sad. Nisi ništa loše rekla, odbranila si se od čovjeka koji je te upao u izlaganje da bi te ponizio. Da bi me ponizio, da. I ne znam šta je tu loše bilo toliko. Najiskrenije mi ti kažem. I šta je on rekao za stolom? Ja ne znam, nisam čula. Stvarno nisam čula, majke mi. Đedović mu je rekao ti Filipe care nešto. I on... Mislim da ništa nije prokomentarisao, ali posle toga ne znam da li se složio s Mensurom ili kad je Mensur počeo da priča. Ne znam, pa stvarno nisam čula, majke mi. Ne pravim se luda, nego stvarno nisam čula. Dobro, Mensur, ok. Mensur, on ima takvo razmišljanje, a Milica mu se ovde svađa sa svima. Kako nja ništa ne kaže? Kako nje ništa ne kaže? A ja moram znači da ćutim i da gledam u sto. Kaže joj, zatim je i veza ovakva kakva jeste. A ja nisam tip koji ćuti, brat. Pa nisi. A ja ovde ćutim mesec dana zbog njega, razumšam. Do duša ni ne dira me niko. Ali neke stvari koje bi i tekako rekla, što se tiče nekih situacija ovde, što bi ja ustala i rekla na svoje neko mišljenje odatim od nekim ljudima, razumeš? Ne, ja se slažem sam tim njegovim u smislu da ti sad... Ne treba da ulaziš u konflikt u smislu ako se desi nešto u kući pa da ti sad ustaješ i ne znam pričaš bez da te iko išta pitao da ti sad ustaješ da se svađaš tu, a da nisi morala, kažem ti, sa tim se slažem kad je on u pitanju. Ali sad da ti neko, razumeš, da ti neko nešto kaže i ti kao ućutiš, ne znam. 15.14. Ja neću da se igram ovako. Neću da me ponižavaš, moje pravo. Šta te ponižavu? Ona je dokazala koliko je stalo njoj do mene. Koliko je njoj stalo do mene. A ti to hoćeš da izvučeš? Ne. A ti to prihvataš? Ne, ja sam samo htio. Prihvataš! Šta sam mi trebao gurnuti? Ne, trebao si da to otvoraš u p***inu. Pa skontrola ona na finjaka, rekao sam, ajde, prestani. Ne, nego si se smejao. Smejao si se. Ja više vulgarac. Kadiću, jel tebi, evo, saslušaj me. Ne znam. Ja sam saslušao, ako ćeš nekde slušaj drugi. Jel tako si saslušao, odlaziš unutra? Pa zima mi je. Zima mi je na nogama. Znači, lažeš sam stop. Ne lažem. Sad si lažov. Ponižavaš me. Zašto ponižavam? Vidi, najstrašnije ću od ocrni kako mi budu i dobro. I naš odnos i sve. Ocrnjuj. Ispala sam glupa kao zašto? Zašto? Što ja radim? Prihvataš kroz osmeh, to je meni poniženje. Meni je smiješno. Mene ponižavaš. Meni je smiješno kako klauna ona glumi. Mene ponižavaš. Glumi klauna i meni je smiješno. Mene ponižavaš. Zašto? Ponižavaš me, dečko. Ponižavaš, ja ne mogu ostati ovdje. Lepo, znači, kaže novinarka, da ponižavate, zašto prelaziš preko toga? Ja sam glupa. Večeras glupa sam. 15.16. Ja neću da mene neko ovdje ceni i poštoje, zato što sam ja Dejanova devojka. Zbog mene. Razumeš me? A generalno, Aleksandra, jasno ti je da se to neće desiti. To se neće desiti. Razumeš. Kao što bi masa ljudi meni rekla svašta, i oni koji eventualno smeju da mi kažu svašta, ali neće jer misle da će Đedović zaskočiti za mene. Da. Razumeš. I ti to znaš da je tako. Da. I obe znamo da je tako. Kao i u ovom slučaju kada si ti sa Dejanom. Da. Oni svi isto misle o tebi kao što su mislili prvih mesec dana. Naravno. Svi oni koji su te nazivali ovako i onako. Tako da...
A sad što... Neće zbog Dejana ili ne znam, ovako i onako, to je već sad druga stvar. Okej, super, odlično. Imaš nekog zbog kog ne moraš da prolaziš situacije koje si prolazila prvih mjesec dana ili prošle godine. Ali mogu samo da ti kažem? I onda on meni kaže, pa ako ćemo tako, ti si jedina koja ga puši. Što ja sad treba, razumeš? I šta je kao ti trebalo da kažeš? Hvala kao. Da, kao. Neću da se svađam, produbljam konflikt, ne znam. Da, razumeš mi? Ja ti kažem, za mene si odreagovala ok. Vidiš kako se on sad ponaša. On sad ode, razumeš? Ode, ćuti, ništa ne pogovara, nije tu, ništa ne priča za stolom, cepka papiriće. Sad je verovatno negdje u Etnovskom. Ne kapiraš? Aleksandra, pre tri dana me je napušio najstrašnije. Ja već tri dana ne govorim s njim. Zato što... Ne znam zašto. Ne postoji razlog. Rekao mi je da ja šiljim njega, da je njemu više muka, da ga ljudi drkaju zbog toga što se njemu šta se već desilo. I da jedva čeka da prođe još neko vrijeme da on se vrati u svoje stanje, da ne može više niko da ga zajebe. On je to meni rekao. To nema veze da li sam ja bila tu za njega ili ne, to me više ne zanima. To je bilo prošlo, ne zanima me više taj deo. To je samo problem oko toga kako se kont ponaša prema njemu. Ja prema Dejanu Dragoviću nemam grešku. Sve što sam ikada mogla da zamerim što mi se nije svidjelo, ja sam prećutala. 15 i 19. On je dobar dečko. Razumeš? On je dobar dečko i treba da čuvaš svoju vezu, ali isto tako treba da začuvaš i sebe malo. Da ulaziš u nepotrebne konflikte ne treba. Ne treba ti to. Ne treba ti prošla godina. Ali da pustiš da te ljudi vređaju ovdje, da ćutiš da ne bi on ušao u konflikt ili ti, ti znaš da se izboriš za sebe, Aleksandra. I nemoj da puštaš da te niko nabija na da ti ćutiš, jer to nisi radila nikad, koliko te ja poznajem. Gledaj da zbog njegovih strahova koji su realni, njegovi strahovi jesu zaista realni i to je nažalost tako. I on će to imati još neko vrijeme. Nadamo se ne zauvek. Njegovi strahovi jesu realni. Ali ne možeš ti trajno da promeniš svoj karakter zbog nečih strahova. Ti njemu dokazuješ svakog dana da si ti okej, devojka. Ako to nije dovoljno, onda ga je... Ali ja više ne mogu. Ja više ne mogu. Ja mogu da istrpim da me iznapušavaju i izvređuju ljudi poput Osmakčića ili ne znam već koga, razumiješ, boli me. Ali kad se to desi od strane mojih ljudi, a to su u ovom slučaju Đedović, Matora, Fran i ove godine Dejan. Ne želim. Više ne želim. Ne želim više da spuštam lopte, ne želim više da budem ja ta koja prilazi, ne želim više da budem krivac ja za sve i da prihvatam krivicu da Milan dođe i da kaže Sandra ti ovo i ono, a ja kažem dobro, nema veze, neka. Neću više neka. Nisam kriva i neću više neka. 15 sati i 22 minuta. Ona je neinteligentna, ona ne vidi šta se tu, ona ne vidi da Sandra pokazala svoju želju za mnom. Slabost na mene, a ne kako sam ja nju muvo. Ja sam išao da ju negativno komentiram. Toko li Anto što ti mene i to? A šta te neću da razgovaram, neću ovo. Ko? Evo, razgovaram. Vidi, večeras posle pretesta, nemoj da si došao posle mog izlaganja da razgovaram sa mnom. Reću mu na zanimu. Pošteno, imaš pravo. Dobro, to sam rekao već jedno 15.000. Kanal ide. Imaš pravo, pa kanali, u kanali me boli na prigled. U istinom, ne lažima. U kanala si ti mene će jednu puta, pa jedan put više nema veze. I ti si mene, i ponižavao mali milion puta. Danas ne. Ne, da. Znaš šta je iskreno. Ti u svojoj neinteligentnoj glavi tako tumačiš. Mjesto da tumačiš za svoju korist, da kažeš, a vidiš ti stvarno Sandra ima neki rajc na Marka. Ja nisam rekao onom tvojom izlaganju što si imao. Ništa. Šta? Sve što si rekao je okej. Pa šta treba mi gurat? Ne možeš da prihvataš to. Jel' treba mi k***u pred svima opet da ja ispadam vulgarac? Šta joj trebam radit? Ništa prihvati. Znači kad bi ti se popio k***u ne bi gurno. Ne, tu bi je gurno. A tu bi je gurno. Pa tu baš ne treba da mi bude. Nisam ti prešla preko Marijane. Zajme ti. Muči me to danima. Dobro. Nije mi više ni seks isti zbog svega toga. Vjerujem.
ne mogu da budem i sa tobom i sa njom pod istim krovom. Vjerujem. Još na sve to se dode i Santa malo, malo tu ima par osoba. Dobro. Na kraju ja to čujem to i za Irmu, znači sve mi to smeta. Dobro, Irma nije istina. Nebitno. Ali hajde. Okej, okay. A Sandra istina, znači. Pa ne, to ti tako sebi tumačiš, ali Irma stvarno veze s vezom. Ne, za Sandru ne mogu reći zato što sam možda nekada s njom bio, pa onda ima smisla šta pričaš. Za mene nema, ali hajde. Okay. Hajde. Za mene nema smisla, ali... Mučno mi je više od pitanja novinara da komentarišem pozitivno nešto što je negativno. Ali ti si osjećala ta tri dana pozitivno. Jesam, ali sad više ne osjećam dalje. Onda okej, okay, od sad možeš negativno. Zato što si... Ja bi bio kavaljer, pa bi... Lažeš, znači nije ni čudo što je Zola rekao da si lažov, jesi lažov. 15 i 24. Ne mogu, Aleksandra, ti onog momenta kad si ušla sa Dejanom u vezu, ti si meni prestala da se obraćaš, misleći da ću ja da napravim karambol tebi od veze. I ti to znaš da je tako. Možemo mi da se lažemo za crvim stvarom koliko hoćeš. Jesam sumnjala u to. Razumeš? Jesam sumnjala u to. Jer sam htela, nešto sa Dejanom, ja bih ga muvala 5 meseci, druže. Znaš zašto? Znaš da ti kažem, znaš zašto? Zato što su drugi to pričali, meni su drugi ispravili o tim stvarima, ali ja nikad nisam rekla da nemoj da se druži s njom, nemoj ovo, nemoj nikad u životu, ja sam uvijek sve najbolje pričala o tebi. Ne, nebitan je Dejan. U tvom odnosu je nebitan Dejan. Naravno. U tvojom odnosu je trebalo apsolutno da bude nebitan Dejan. Da. Ja sam bila čovek kome si ti pričala najveće tajne u životu koje ja nisam ni pomislila, ne da kažem, nego da pričam o tom možda nikad sam izašla od Adaka Mali ovde. Ja to znam, ja to cenim, ti znaš da ja o tebi... Šta si ti mislila, da ću odem kod Dejana i da kažem, slušaj, ti si normalna. Sandra, mogu samo da ti kažem, gledaj. Situacije koje su se dešavale su mene dovele do toga da ja razmišljam o tome. 15 i 26. Preteško sređivati svoj život. Preteško, iskreno. Ako uspem ovdje da sredim svoj život, ja sam rekao, ja sam onda psihički najjača osoba koju poznajem, bez obzira na to što sam... Tema, najistrajniji. To ja. Kad su te naveli da si najistrajniji u to... Ne najistrajniji, naj... lojalni. Ne, kad su rekli da si najistrajniji u to, sad ti treba da budeš najistrajniji u tome da budeš... Navelo me dvoje ljudi, niko ne vidi tu moju istrajnost. Kažem ti nešto drugo, mislim, od ove priče... Da treba da budem istrajan sad u narodnom periodu. Da izvučem od ove priče, mislim, da budeš najistrajniji u tome da budeš bolji za sebe. Moram noći osjećala ta tri dana... To ne možeš... Ne može niko drugi, to moraš ti. Ja bi bio... Po meni ti si najbolji. Po meni ti si najlepši, po meni ti si... Ali ti to kažeš da bi me motivisala, ne misliš? Ne, majke mi ti kažem, evo majke mi ti kažem. Što da sam poseban i da sam drugačiji? Od svih? Po meni ti si poseban. Stvarno? Da, za mene. I drugačiji od svih? Da. Za mene si poseban. Ja sam učao što smatram objektivno da naš odnos nije dobar. Zašto bi ti pričala to da te motivišem? Da, sa jedne strane je tako da, ali sa druge strane stvarno mislim to. Evo, ja ti kažem moje mišljenje. To je moje mišljenje, ja kažem. Ja, a koga sam, Marijana ili sad sam? Ja kažem napolju kako sam tu poznala. U meni si ti poseban čovjek. Na kog sad aludiraš? O, ja tako te gledam u mojim očima si tako. Ako neko drugim te ne gleda tako, ja te gledam. A prvo treba da, kad počneš i ti tako da gledaš sebe, kad vratiš to... Izgubio sam samopoznanje, da. Nema veze, ali vraća se sa vremenom. Vraća se i ja sam izgubila. Misliš da može se vratiti? Da. Vraća se i ja sam vratila moje samopouzdanje, ja nisam znala da kažem ne. Takve stvari, nisam imala svoj kriterijuma u životu, u vezi, u ništa nisam imala. Sve se uči, sve sam naučila. Mislim da možeš i ti kad sam mogla ja. Mislim da ti neki stvari što sam preživjela u životu, moje lično iskustvo, mislim da to što sam prošla, mislim da možeš i ti. Kažem za ljubavnu moju. A tu sam izgubio skroz. Mislim da možeš i ti. I veru i nadu uopšte da ću ikad u životu moći i onda budem opet. Mogu da ti kažem ovo.
Znaš li zašto najviše se trudim? Ajde, ona uživa sada što je napravila. Znaš li zašto se najviše trudim kod tebe ovog? Jer dakle, u nekom trenutku vidim sebe. Ja sam stabilniji osoba. Ja sam bila ovakva. Realite, po prvi put može da si normalan gospodin. Znači, poboljšao mi se. Ja sam bila sebi u tebi. Ja sam bila ovako isto. Ja sam bila pred godinu i po dana. Mislila sam da ako jedna osoba nema u životu, da mi se srušio ceo svet, razumeš? Ali nije to tako. A nije se meni srušio svet zato što, eto, neke osobe nema u mom životu. Nego što sam dao najviše ikada u svom životu, ništa nisam dobio. Dobio sam, ne mislim finansijski minus, nego... Ne ništa, dobio sam, ako mislim, ne postoji... Da je njoj nije posamljeno. Nije, kad mi je lepo stalo? Jutro sam... Jača reč od ništa. Ali ništa puta milion sam dobio. Da, sve ja dobio. Buko. Kao što u pesmi kaže. I to je ono kad kažem, ja bih rekao još nešto, ma ništa, šta više kaže, to je ono... Pa ne, on kaže, pomisli da njemu... Ne, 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 niko. Ti pičaš o seksu, ali gažda... Mislim da niko ne vidi. Gle, vidim zbog toga što sam osjetila i mi je krivo za neke stvari. 15 i 27. Ja ne kažem da treba da ustaneš da se vređaš s ljudima. Samo sam mu rekao da imaš pravo da imaš svoj stav. Sam ti rekla 5 minuta prego što došao iste rečenice. To je moje mišljenje. Jeste tako. I kažu, i sad meni su na mene ubeđuju da treba žena da poštuje muškarca na takvi način. Ako poštuješ nekog, prvo ti njemu to nećeš reći. Rećeš samo, da razumeš, ako ja ne želim da ulazim u konflikte zbog nekoga, jer sam se možda opekao u prošlosti, razumeš li me? Ja ću kažem samo ublaži to, pričaj ti što hoćeš, boli me. Ublaži malo da me glava ne boli. To je, na primjer, poštovanje i iznošenja. Ne, a ne, da ćutiš i gledaš u jednu tačku, pa nisi kupljena, druže. O tome pričam. I on sad hoće da bude na silu Filip car, zato što mu je Filip car uzeo nekog koga on voli. To je. 15 sati i 42 minuta. Dragi zadrugari, veliki šef vam šalje novac za nedeljne troškove. Gde je Janjuš? Šunjaj! Uvek si mi bio u srednjem budžetu. I prošli put. I prošli put, ali gledaj. Ovaj srednji je već. Samo, samo sedi neprijatno mi je. Znaš, ko mlađeg burazera da je izao u šetnju, ono, razumiješ, gledam. Nikada nisam rekao loše nešto o tebi, to da znaš. Ne, nikad nisam rekao loše o tebi. Kad god me, kad me zvalo drvo, kad me zovu na intervju, uvek sam te hvalio. Mnogo si me iznervirao, mnogo si me tu razočarao, jer si se postavio kao civil, brate. Ti nisi civil, ti si itekako... Jebi, ti si stara škola što se tiče ove igre, izreo si momak i sve to. Nekako si mi se obratio na način kako mi se obraćaju likovi koji su tek ušli prvi put u reality. Budžet. Komentarisao si mi budžet kao da sam ti oko izvadio. Bio si mi u srednjem budžetu, to moram da ti kažem. Tu si pogrešio. Da znaš da te nikad ti ne bi dao ni mali budžet i da me napušiš... Ne znam koliko, zato što si ti lik koji mi jeste želeo dobro, jeste da me po... suvo. Kad si normalan, ne. Da, ali umeš, znači, umeš da me nazoveš i ludakom i budalom i ovo ono. Isto kao sebe što sam zvao. Naravno, ali moram da kažem, bez obzira na sve, i ako mi drugi pričaju, Janjuš te negotivi, on te samo ismeva, on je ovakav, onakav prema tebi, njega boli... Ja znam da tebe ne boli... Mene da sam ti drag. Jaki, ja ti želim hvala na savjetima, jebi ga, udri jako kad zaslužim, to je to. Ne, neću. Da. Ja u ovom trenutku ne vidim više brata od malog budžeta. I to je to. Dobro, iskra. Dobro. Zbog znači, te, ispo si i to je to meni. Ok, znači. Ti si ispo čina najveća i smrad prema mene. Što sam, što, ti si pa dobro, boli
za tvoje mišljenje. Ti si dečko hteo kad meni pale stvari da ideš da prebaciš nekog za 10 soma dinara. Za 10 soma. Ne, kažu 5. Kažu 5 soma dinara. Nije ni 10. Ne, ja sam rekao zato što ovo mene se zna. Ja sam pičketira. Dobro je prošle nedelje kada je došlo. Ti si Kurton. To je to. Kurton si ti, znaš. To je to. Ok, super. Monika, naravno, veliki budžet. Pogrešio sam se od tebe kad si ušla. Ja znam, ušla si i zbog sebe i zbog mene. Naravno, tebi ovo donosi dosta. Kome ne bi donela zadruga dosta. Ja kažem, evo i da ljudi ovde znaju ono što ti ja danima pričamo. Ljudi imaju razorazne teorije, razorazne priče, pričice, komentarišu. Tek ćete komentarisati i tek ćeš biti trn u oku mnogima. Zato što jednostavno to je takva igra i takvi su ljudi ovde. Ovde se ljudi trude da budu što gori, ne da budu što bolji. 17 i 40. Šal, svako o sebi pokazuje. I nemoj da me gađaš da te ne bi pogodila. Jesi čuo? Nemoj da me gađaš. Nemoj da me gađaš. Izvoli. Tako, lijepo daš. Irma, Irma, kratko ću te komentarisati. Imaš potrebe. Ti si reality smeće. Ma ti si reality Kurton i pušač. Zna se već čega. Znači, orientalni, kako ti kažeš? Oni orientalni, oralni, oralni, orijetnik, reality igrač. Zoli. Origami. Orientalni, okej. Radi mi moze. Ja sam origami. 24 sata. Znači, to si. Oralni osvetnik. Umeš da me napušiš? Igračima, starim. E, pusti ti. Ništa više. Gledaj, napušavaš me za stolom, dođeš, žickaš cigare od mene svaki dan. Druže, kad prestaneš da me napušavaš, možda i dobiješ neke pare. Budjet zreni jebe ti od dola ovdje sa stolom. Ma moli ti da nije ispala radi tebe kad te nominovala, ja ne mogu da vjerim. Da li je moguće da ovi ljudi su toliko... Dan Irma. Da se uvlače toliko, da su toliko beskarakterni. Što se ne vjerujo? Meni čovječe vidi, meni je ovo... Ja ne mogu da razumem. Mašala, hvala. Brate, joj me napušavaš za stol. Mjesec. Joj me napušavaš. Imala sam jedno 4-5 iznimki. Šta očekuješ? Ma ni to nije problem. Ali, brate, da ja tebi nešto kažem. Ovo što si podijelio budžete. Ja sam se tako smorila pod jedan, pod dva. Tačno si znao kome ćeš kako da daš. Tačno si se izlizao, što bi se rekao narodno. Meni je drago što Irma zna sve u napred šta će da se desi. Ne znam ja ništa. Evo, ja ništa ne znam. Ali koji trebaju da znaju šta si uradio upravo. I takav će ti biti vjerovatno i prodavnica. Hvala lijepo. Hvala ti, jesi završila? Ma ja, ne moraš da me pričati dalje. Jesi završila? Ma joj, nisam, vjeruj, tek ću da... Ajde, pljuni onda. Tek ću, to je za tebe. Vidim ja da je tebi to. Vidim ja da je to tebi onaj... Ajde, pljuni, pljuni. Pljuj me, ajde, pljuni. Vidim da ti nedostaje. Ma ne ti, druže. Ti si s ovim rekao sve o sebi. 18 i 17. A nema, stavili nam rešetke, zato što su videli da smo majmuni. A nema, maco, rešetke gore stavili, pa ne možeš ti da bežiš kad te padne na pamet. Došla si ovde da se prš sa oženjenima, nisi došla da bežiš. Ne može, ljubavi, stavili rešetke, pa idi slobodno. A kako, može, može, uda dole. Može, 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 da, ko krtica da ideš. Ako izađem ovde, neću moći ni da se vratim, ni da izađem. Možeš, možeš, izriješ pa izbiješ tamo. Negde u Surčin. Ova oće u Surčin podzemnim prolazom. Budolo. Nije joj neka priča, inače bi je ja vraćao. Pa ne mogu. Pa vidim da ne mogu. Ajde. Ovako nek ide. Ovo, ajde. Kaže, treba si veliki, oni se sad raspravljaju u sopoči. Da, Bog da, da Bog da nam pustili gaz, da trknem, samo ja. Bio sam se bilo. Ne, nema da pijete ovo iz frižidera što pijemo, ja i Miki, nije sop. Pa neće, Mimočka. A ne, ovo... Moraš da odgovaraš na pitanja. Jo. 18 i 27. Tu će gruja, mi ja... Ma ne zanima me, neću nije ništa da uzmem. E, nemoj da seraš. Znaš koliko me sad nerviraš? Tu se maziš i grliš s njim uveče i onda preko dana... Naravno, ništa neću uzeti od njega. Posle meni pričaju ja s njim tu zbog hrane. Daj, Mima, bre. Ne interesuje me. Kako bitiš Amarčinu sa blupom? I on mi je sam rekao ovaj put. Više ne. A što sam da mazite uveče?
mislim za hranu. Već da pareš svaki put izgubio, svaki put nešto se desi. Pa, što te da mazi grlija? A treba da bude tu za tebe i u dobro i u zlu ako ste već zajedno? Da, zato što mi ovo nije prvi put, ovo mi je stoji prvi put, uvek je bio tu za mene. 18:35. Ja tebi hoću da kažem, nisam poslije tjero inat, ja sam se čak i sklonio od Alex, možda si primijetila. Ne pričam s njom, mislim ne družimo se ko što smo nekad opušteni se družili. Nisam tjero inat, nisam igrao reality s tobom, nisam tražio priču u vaš. Tu jedino gdje griješim. Ovo ostalo da sam ispao ljiglac prema tebi, jesam, priznajem, i to sam priznao i pred novinara i tu sam tebi priznao. Ja zašto sam to uradio, ne razumijem sam sebe i ušo, vidiš da ne znam gdje udara. Ja jedino da nađemo opravdanje, na primjer, da si popio, da si takav bio, da ti je tako došlo, ko što ti dođe sa... Moguće, moguće. A pritom tom trenutku smo je ona bila razvojena, nisi imao osjećaj eto, vidiš, da radiš što duše. I onda si to onda kad si zasuo, onda kao ma boli me... Nije, e, tu, vidi, tu se slažem, kad sam popio, tu se slažem. A to kad sam zasro, da sam neke stvari namjerno radio, to ne. Ali zašto onda mi nije logično? Zašto onda ne bi nastavio? Razumeš, jer gledaj, imaš dve opcije. Ili ti je, okej, okay, jeste lepa, je zgodna je, ali ne vidim sebe da je mogla bi tako i to. Smatram da je bolje da mi bude prijatelj, mislim da između mene i nje ne može. Pa u ovoj situaciji, pa vidi, ja nisam mogao s tobom pričati, nisam ja želio, jer ne osjetim iskreno da je pravo vrijeme. Ja sam rekao Anđeli, kad vidi, kad osjetim... Ne, stani. Nema potrebe zbog mene. Ne, zbog tebe. Ja kažem, mene zanima mene i tvoj odnos. To ti komentašem. Ja kad osjetim da je pravi trenutak, kad vidim da si ti ok, da si sve tu, i ja kad osjetim da tebi priđem, da sjedim, kažem, Nator, hajmo sjesti ispod trema i da riješimo. Ne moramo se mi nastaviti družiti, ne moramo, ne znam ti, biti prijatelj neki. Ispada da ti ne muvaš Aleks od mene? Ne, ja ne muvam Aleks iz razloga, zato što se djevojka ne osjeća dobro, jer znam šta mi govori u izolaciji, jer ja osjetim da djevojka nije dobro i ne želim da ja muvam neku djevojku, a da vidim da nije dobro, razumiješ li? To je vaš opcija. E, pa to ti govorim. A ne da se ja sklanjam nešto zbog nek... Jer djevojka lijepo meni rekla. Meni je, evo ja tebi sad kažem šta mi je rekla u izolaciji. Da se ne osjeća dobro, da ne može, da ne želi više ni moju kafu, ni moj ručak, ni ništa. Jer ne osjeća se dobro, osjeća se pod pritiskom. Želi da se ugasi, ne želi više. E, pa eto, ima i toga. Razumijem. Da, rekla mi je, ne sviđa se, gotivan si mi lik, sve, želim ostati s tobom prijatelji, okej. Okay. Ja onda kad sabereš, nemam ja tu šta tražiti. Ja ne želim, ja nisam želio, ja sam rekao djevojci, ja sam rekao njoj, Alex, nije nikakav problem. Moje mišljenje o tebi ostaje isto, mi ćemo ostati tu, čao, začao, tu smo ostali. Razumiješ šta ti govorim? Ja tebe razumijem, ali onda nisi bio iskren prema meni. Pa... Ne možeš biti na dve strane iskren. 18:47. Dragi zadrugari, prodavnica je, hvala, prodavnica je upravo otvorena, a u ovu kupovinu ćete moći brzo, svi da idete. Brzo! Svi ćete moći da kupujete, u radnji ne može biti više od četvoro, radno vreme je večeras do 21:30. Pozdrav, veliki šef! Osamnaest i pedeset pet. Koje komentare su za velike budžete što je dato Filipu i meni? Je rekla tako nešto da sam poistovjetio sa... Ko? Ša rekao. Aleksandra. Šta je rekao? Da, da sam joj krivo prenio, pošto me ona pita, ne znam pa će... A za Aleksandrin komentar? Ne pitam, uopšteno pa je on spomenuo njen komentar. Da je tebi dao veliki budžet zato što se poistovetio s tobom, jer je prošle godine uradio ono što si ti ove. 18:59. Aleksandra, jesi ti rekla možda ša da je on meni dao veliki budžet zato što se poistovetio sa mnom iz prošle sezone? Da. Okej. To je moje mišljenje. Okej. Da, to ti je zašto. Kao kombinezo na Rijon, to znam ko su. 19:03. Ljubavi, ljubavi, kad se budeš ženio,
poslaću ti bele ruže. 19:28. Evo ti, ovo je posljednji put što ti kažem ovo, a drugo kako hoćeš sad. Posljednji put ti kažem. Dobro. Ovo, da ja nemam nikakva ljubomora, to mi je jedan bok svedok, da nemam nikakva ljubomora i da nemam nikakva zla namera prema tebi. Ja sam ti rekla tebi, ako hoćeš da se družiš sa mnom, slobodno druži se. Ako ti smetam, slobodno ne druži se, razumeš? Ja se družim sa tobom, ali nema pridika, nema tih stvari. Ali nema, ne traži. Samo, a čekaj, samo malo me polupaš, brate. Čekaj, jel ti tražim to? Ne. Ne, kaži iskreno. Ne. Jel ti tražim da budemo zajedno? Ne, ali ovo sad je, brate, nepojmljivo. 19:41. Ti ne zastređeš svoj život, ja ću ti ga sređem. Znam da sredim, vidiš da radim na tome. Radim na tome, baš mi lako, znaš, super se osjećam. Ludilo, krećemo. Velike probleme. Sutra žurka. Sa što su problemi? Govno jedno, govna sto. Imao sam gomilu probleme, iščupao sam se. Iščupao si se? Ali ne skroz. Pa ti je ostalo i kintica kuće, ostao ti jedan stan, ostao ti jedan lokal. Nije mi ostao lokal, ostao mi samo jedan stan i malo para. Ne, ti si zaboravio šta su problemi. Ti si imao problema dok si bio mnogo mlađi, ti si zaboravio šta su ti problemi. Znaš? Da. Ali imam strah da se vratim. Ti sada u glavi stvorio probleme koji nisu probleme uopšte, druže. Ti patiš s devojkom, jaha! Ne patim ko kaže da patim. Ne seri, ne laži. Ko kaže da patim? Kao pas lažeš. Prvo ne patim. Da, patiš kao pas. Ne, ja sam top. Ti si stvarno kreten. 19:59. Jer je bitno, tebi je stalo da iskažeš svoje mišljenje. Nikom ko je nenormalno. Slovi iskažem. I tako. Ovako malo. Meni nije problem, meni je najlakše ovdje da se svađam. Razumeš? Ja to tebi ne tražim. Meni je najlakše da se svađam ovdje gdje ja govorim svoje mišlje. Niješ. Bravo, Tarita. Nisu to lagane stvari. Evo šta sam uradio? Ništa. Isto. Isto, sve isto. Tebi ne tražim da se ti svađaš sa mnom. Ne, tražim. Tebi to ne tražim, da to razumeš. Halo, tvoja svaka rasprava sa nekim koji je nenormalan, ko ne može da prihvati ni kritiku, ni savjet, ni komentar, svaka osoba koja će te uvredi je indirektno poziv da ja tebe zaštitim. Ništa, nastavi isto da radiš, ali kažem ti što mi je spušteno na glavi što sam nervozan. Kad me već pitaš što, nemoj... Ja ne tražim od tebe ni da budeš motana u rolku, ni da ne znam šta radiš, nešto. Budi ono što jesi. 20:15. Eto, pomogli smo, a nije zaslužio ništa. Zašto je... Im je smotana stoti put i se ovo dešava. Imam pravi problem, ide joj se kuće zašto je izgubila pare. To već drugi put. Prošli put sam je, ja i Miće smo odvratili prošli put. A gdje su njoj te pare? Ja ne znam ko je njoj. A gdje su joj pare što je našla? Je ti dala? Nije našla, bre, to izmislila priču da ja ne bi tu napravio problem u smislu da je sprečavam da uradi to što je naumila. Ti viš da je ona naumila da beži i onda meni prodala priču kao našla sam, kao idem u prodavnicu.
21 i 17. Bruja, šta radi sa tortom? Gledaj šta mi se desilo. Šta? Gledaj to. Ko je? Sad je po celoj sobi, ti mater. Pa gledaj to! Jeba! Što ti je? Šta ti je bre, čoveče? Alo bre! Smiri se, Denis, šta ti je? Smiri se, šta ti je? Alo? Aj se smiri, šta ti je? Obrisat ću to. Koji ti je džavo? Šta je bilo? Zgazila u tortu i razmazala i sad diže frku. Šta ti je? Pa nije govno, jete, stani bre! Bože, gospode! Zgazila ovdje u tortu kod je govno zgazila. Bože me, sačuvaj. 21 i 46. Znači, vratite mi losion za tijelo! Vratite mi! Vratite mi! Majka je poslala, to ne zajebavajte se. To je medicinski, vam to ne treba! Vi imate već uništenu kožu, dajte mi, vratite mi! 5 mjeseci sam ga tražila! 5 mjeseci da mi ga jedna stoka uzme, vratite mi! Razlupat ću celu kuću ako mi ga ne vratite nazad u garderober. Vratite mi odmah! Šta se desilo? Šta si ti uzeli, Zlato? Kremu, jel? 22.08. Drži ovo i ne znam. Drži. Alo, tebi se obraćam, drži ja. Neću. Šta? Nećeš? Neću cigare. E, uzi sam ti sve. To si napisala, ne jedi govora, viš? E, ja. Doviđenje, ovo. Znaš kada bi ti ostio na cedilu? Ovo možda neko drugi. Ti mene da zaobilaziš. Sat i po vremena te tražim. 5 puta sam obišao svaki delić imanja. Počeo se tresem, ovdje ovaj mi dao pivo, se smirim. Idem, tražim ti dalje, budi Marijanu, idem da te tražim. I ti dobro, ja kad sam se vidjela sa pivom, rezervirala sam se. Ma volim, stvarno ne, znači stvarno, rekao sam, završi sam svaku priču. Kad sam te vidjela s tim pivom u ruci da držiš. Da, dečko me moli ovdje, sedi, smiri se, ti ne znaš kako sam ja bio. Znaš, možda će neko da ti ispriča kako sam bio, šta sam radio. Mihić došao i rekao, sedi, molim te, pije pivo i kaže, sedi, uzmi, molim te, smiri se. Dobro, ali kad sam vidjela to pivo u tvojoj ruci... Nabio mi sendvič. Evo ti pivo. Hvala. Naravno ću pijem. Pij pivo u ponedeljku. Naravno ću pijem, jer mi nije dobro šta sam doživao. Znaš, sam ja krenuo isto tamo, pa me obezbeđenje vratilo. Ajde, skloni mi se, ne živac, stvarno. Majke, sad nemam živac uopšte. Znaš, stvarno nemam živac. A ne, to si gledao. Nemam živac, nemam o čemu da posao da pričam. Ti si za mene debil jedan. To ti je to. Napravili smo najveće moguće sranje. Ti nikad zaplakala nisi, nikad nisi pukla za to, nego za pare. Prošli put kad si ostala bez prodavnice, tela si da ideš kući. Najmanji mi je problem. Prošli put kad si ostala bez prodavnice, tela si ideš kući, bre, mi će i ja te vraćali 2 sata nazad. Sad si izgubila 2000, opet si krenula kući. E, meni su najmanji problem pare. Pa vidim. Nisi pukla kad je trebalo da pukneš. Bona me baš za hranu i za pare ima i Ana i Marijana, imala sam i u šteku. Nego šta ti je? Što si izgubila? Što si mogu ispala da, smotana? Mogu i da ukradem. Nego šta ti? Što si ispala smotana pa si izgubila? Najmanji problem. Nego šta? Uopšte ne zbog toga, pa nego zato što sam ovdje s ovim ološima, odvratnim ljudima i što nisam navikla da sam tako, da je takva stoka oko mene. A znači tebe oni interesuju? I zbog svega, zbog znači, cijele tebe oni situacije. Interesu. Znaš kad bi mene dotakao neko od ove stoke? 23 i 15. Ti si danas rekla da je dao ša Dalili i ovome caru veliki budžet zato što se poistovetio. Pa na kraju, sad čekajte, na kraju ti je, samo zato ni WC, na kraju ti je prišla u garderoberu Dalila, yes. U stvari bila se zajedno tamo i pitala te, izvini,
Jel istina da si rekla to i to? Ti si rekla jesa što je moja mišljenja. Pa to je moja mišljenja. Ljudi, ko priča? Ajmo nedeli honorari. Okej, care, ajde čujemo Aleks sad. To je moje mišljenje, ja smatram ovaj... Izvinjavam se, mogu da kažem nešto, gospodine Zvezdo velika! Dakle, ovako, izvini, ja smatram da je on njima dao veliki budžet isključivo iz razloga što se poistovetio sa njima! Ja o tebi neću! Evo, vidiš ko ima mišljenje tako, da vidiš? Ja imam to mišljenje. Ja budem li pričao neke stvari koje se ovdje ne pričaju, a koje se dešavaju, događaju i izgovaraju, neće baš biti sve tako slatko. Ja, priči slobodno. A ja o tebi neću, a ti o meni daj, u meni i u njoj, kad god svi. A priči slobodno. Pričaj. Neću. Tvom momku i tekako dajem za pravo. Jel ima legitimitet, ima pravo. Razumiješ? A ti već s nekim stvarima već ideš i njemu na živce. Jel, sa svojim riječima, postupcima i ponašanjem. Ja smem da pričam šta hoću. Ti si se sama od sebe, ti si pozvana ja ličnost, ja sam to se upoznao van. I već hoću. Si se otela kontroli. A polako, imaš 4,5 mjeseca, ljudi neki te ovdje znaju koji ne govore neke stvari o tebi, onako kako zbilja stoje, zaista, pa ćemo vidjeti, pa pomalo. Ja o tebi ja pričam neću. Ja ne znam šta je problem sa ovim ljudima, njima ništa ne smije pa da se zameri ovdje, niti bilo šta da se kaže. Šta te bole? Ponoć i 22 minuta. Još je tjela da nešto stavio sam. Šta sam trebala? Ne razumijem što se trebala. Šta sam trebala da uradi? Zašto je tjela da me ostaviš samog ovdje, bez reči, bez ičega? Evo, pitam te. Rekla sam Marijani šta da ti prenesem. Ja tebe pitam što si htjela da me ostaviš ovdje samog bez reči, bez pozdrava, bez toga da se meni požališ za bilo što ili nešto treće. Zadužu, u tom trenutku samo sam željela da izađemo dalje. Zbog čega? Zadužu, ne mogu više. Šta ne možeš? Gledaj me vam. Šta ne možeš? Pišljive 2000 što ste uzeli. A bole me bre k***a. Te boli k***a, to si za pukla. Pare. Nisam na to. Ne, nisam. Nego na šta? Što nisi odreagovala onda nešto kad je bila naša tema nekad ili bilo šta? Ja kad je nešto bilo vezano za nas? Ja da sam htjela pare, ja bi... Znači što te pitam? Što onda nisi kad je nešto bilo vezano za nas i to što smo uradili? Odreagovala tako? Nego kad su ti nestale danas pare? Služo mi je pun k***še svega. Svega? Eto, pričala sam sa mojima. Dobro, i? Kad su mi rekli da se sklonim od tebe, ja umjesto da sam se sklonila, ja ne mogu da idem protiv sebe. A što je rekla moja žena? Pa i to isto. A što je poručila moja žena? Pa i to mi je u glavi isto. Opet tvoje spominješ, nešto su oni tebi rekli. Koje si slobodne i koje boli k***e njih i tebe za celu situaciju. Ponoć i 28 minuta. Je te malo sramota? Čuš što te pitam? Alo? E, nemoj da mi ideš na k***a, mi se obraćam, alo? Plači, pa i treba plaći. Zato i hoću da idem odavde. Zašto? Zato. Što? Ču me sramota svega. Čega? Svega. Hajde da čujem čega. Aj, baš me interesuje čega te sramota. Svega što sam radila. A šta, konkretno čega ne mišli? Cijelogodno sam, posle kad sam raskinula s tobom što sam radila i kako sam se blamirala, kroz ceo realitet. E, pa dobro, okej. Ne mislim da ti je nešto vezano za mene. To posle i ja sam se blamirala, da. Dok sam ja sedao u ćošku i na svoj način patio, sam ti si me j***o mozak, znaš. I pravila od sebe budaletina. I blamirala se. I sebe, i svoje, i kad god sam ustao ja, sve što sam pričao ispadalo je ja, ljubomoriš mi ovo i ono. Ja sam pričao da bi te dozvao pamet. I zato sam ti pričao, gledate baba, pozdrav za babu, gledajte ovo, gledajte roditelje. To sam ti pričao da bi se dozvala pameti. Šta radiš, znaš? Ulaziš u odnos sa mnom koji ostavljam porodicu zbog tebe. I umjesto da se držiš toga kad si već zasrala, kad smo već napravili sranje, ti izlaziš iz toga, mene od***aš i praviš šta praviš. E, to jeste tvoja katastrofa. To se slažem. Ponoć i 35 minuta. Ne treba ti da se osjećaš krivnije za što.
Ja sam krivo što sam se zaljubila u tebe. To je sad... I šta ćemo sad? Šta ćemo sad da vjeti? Ne znam. Ponoć i 48 minuta. Ja želim samo da vam saopštim da je Mateja postao ujak. Ja. Hvala, Milane. Čestitam ti. Rodio se mali Viktor. Rodio se mali Viktor, slavlje u domu. Iscepani su svi, a najviše znažalo Staša se porodila. Ja. Tiše! Ljudi, ajde, čestitajte pa idemo za sto. Čestitamo porodici Velić i Matijević. Kako to ide, vada će biti još beba ovdje ako upru neki. Ljudi, ja nisam ni svestan, majke. 1 sat i 6 minuta. Ajde da čujemo koga će Šada da podigne za potrčke ove nedelje. Men Surijana su večeras. Što njih tvoje? Pa gledaj... Je to zbog toga što svi pričaju i da se i dalje gledaju? Ja sam siguran... Niđe mene, niko ne zanima. E, mogu samo da kažem. Ucite vi njega. Ja sam siguran što se tiče jedne veze, ja sam i tekako siguran. To je neko moje mišljenje. Naravno, što se tiče druge veze... On sad Anđelu tamo, nije ni bitno. Pa, omiljena ličnost će ovog puta biti druga osoba. Ja kažem, evo... Tara! Vratila se... Sve me boli, sve me boli, ne bih me molim. Tara je imala svoju šansu što se tiče svega, što se tiče neke normalice, nekog normalnog života, nečeg itekako normalnog. I imala je šansu da ostane u hotelu, da odmara, da uživa. Kao što ja uživam sad sam, ali eto, meni treba društvo za priču. To će biti Monika, naravno. Mrnjao, ali će da grmi. 1:18. Tako da idemo zajedno, šta imam bez... Prespavamo tamo, dođemo, to je to kući. Žao mi je što nećem u naš krevet biti, razumiješ? Žao mi je što moram da idem da se vučem po izolaciji. Žao mi je što moram opet u nedelju da slušam mišljenje o sebi. Moram slušam te budalaštine, a znam već unapred sve. Razumijem što ću ti kažem. 1:26. Danas je došlo do, kako da kažem, da ne preteram, erupcije. Vulkan se upalio danas između vas dvoje i danas smo saznali nešto novo i vidjeli neki drugi odnos. Vas dvoje se danas prekinuli vaše prijateljstvo, tako? Ja danas, pre tri dana. Ali danas je to eskaliralo. Danas ste čuli. Danas ste čuli, da. Danas ste čuli. O čemu se radi? Pa... Samo molite konkretno da pričeš. Da, u petak uveče ja sam, i to sam mislila da se našalio s tim, pošto ovdje smo legli, to je bilo nešto oko 8 sati, stigle su stvari neke njemu, ne znam, Janjušu ili ne znam kome. I ja sam držala one čepiće u ušima i to obično popodne držim, zato što ne znam to da stavim u uši i veliko mi je to i ne znam da koristim. I nešto se čulo odjedan put graje i ja se okrenem i kažem, ljudi, može samo malo tiše tim glasom. Ok, on je tu, ja ne mogu ni stvari da pogledam, ajde, idem da jedem. I ono, vidjela sam ja da se on tu iznervirao, međutim, poslije mi je rekao da nije. I onda je petak, završila se igra istine, mi smo tu čekali picu i ja dođem da zagrejem tu i stojim ovdje i stoji on, Janjuš, Lux, Sanja, Mima, ne znam nija koji, ja pitam koja sam po redu da mogu da zagrejem picu i on mi tu nabroji i ja stanem da sačekam svoj red. On je uključio picu, znači pričam ti vrlo konkretno, jer mi je jako bitno, bitni su mi ove detalje zbog daljeg toka. On je rekao, uključuje picu na 5 minuta da se greje i ide od 5 minuta, mi čekamo. Svi ovako, ja držim onaj karton i čekamo. Zadnjih 10 sekundi. Eto, neka bude moja krivica. Od 5 minuta, zadnjih 10 sekundi, ja kažem, dobra, ajde, je***o, Miša, rekao, šta čekaš ti 10 sekundi, jer ide 10, 9, to se rekao, izvadi, jer čeka nas 10, 12 za zagrevanje te pice. On otvara to i kaže, dosta mi je više da vi svi šilite na mene. Pričam u originalu, citiram. Dosta mi je više da vi svi šiljite ovdje na mene, te 10 sekundi, te malo tiše. Pošto se već tu negdje šlogirala, nisam dalje slušala. Uglavnom, završetak tog razgovora je bio, on se nije obraćao meni direktno, ali to su dve rečenice koje sam ja upotrebila u razgovoru sa njim poslednje. Pošto ovako nego komuniciramo zadnje dve nedelje jedva tu preko stola nešto. Na gurku. Dva minuta, na gurku. Tiše, ljudi! I on je rekao, muka mi je više da se
Vi svi izdrkavate na mene zbog svega onoga što se meni desilo. Vidjet ćete vi, sačekat ćete vi da... Nešto, u fazonu, sačekat ćete vi da samo prođe neko vreme, vidjet ćete kad ja nešto krenem dokumentarišem ili tako nešto, nemam pojma. Ja tu ništa nisam rekla, baš ništa. Lux i Đedović su bili u pušioni. On je uzeo picu, koja se pregrejala, naravno, jer nije mogao da drži u rukama koliko je to bilo vruće, no nebitno. Warm pizza. Otišao je i ja sam došla kod Đedovića. Nisam videla da je Lux bio tu. Došla sam, pošto sam mi krenula suze, ja sam rekla ti znaš da je ovo bilo upućeno meni. Iako je govoreno u množini i Đedović kaže, sti nemoguće. I ja kažem da. I Lux kaže, ja sam tačno zapamtila svaki detalj tog momenta. Lux kaže, da, čuo sam. Đedović samo kaže, Bože, svašta. Ništa. Jedan komentar nije imao. Dejan nije ni primetio da je to mene povredilo. Sutradan je se ponašao ne prema meni normalno, pošto mi generalno nemamo komunikaciju preko dana. Imamo e, ša ima, ša maji, šta ima. To je toliko, ja kažem ništa, prođe pored mene, to je to. Kao i Aleksandra u ostalom do dan danas. Evo, danas smo tek prvi put porazgovarali posle tri nedelje. On nije ni primetio da je to mene povredilo. Došla je subota večer novinara, ja sam tu, dok su novinari, ne znam čija je tema bila. I ja sam molila Boga da se to ne pokrene, jer nisam nikome ni pričala o tome. Đedović su nešto je kratko rekla u krevet i kraj. Nikome ništa nisam rekla. Videla sam da se on preko stola obraća i meni i Đedoviću kao da se ništa nije desilo sa mnom. I ja njemu u jednom trenutku kažem, nešto su se zajedno, Aleksandra pogledala mene i ja kažem njemu, stvarno nema potrebe više da mi se obraćaš. Posle onog sinoća nema potrebe. Ona može stvarno da priča uvek. Rekao, ti nema potrebe. On je ustao odatle, krenuo tamo po kokice i rekao, pun mi je kurac više tvog izdrkavanja. Jeste. Nisam stvarno ništa loše mislio za nju, nego sam uopšte komplet... Moram pinjati žvaku. Opa. Komplet su počeli ljudi ovdje, otkad sam sebe smirio, počeli su da se nekako izdrkavaju. Moram tako da kažem. Ko? 90% kuće. Ne, uopšte. 1:55. Nemoj da kažete ti ne znaš da izbalansiraš odnos sa mnom kad ja dobijem, pa mi nije dobro jer je to jednomesečno, nego ti ne znaš da izbalansiraš svoj odnos sa Aleksandrom i svoj odnos sa mnom. Ma nije to zbog nje. To je ono što ja sad moram da govorim, nešto da se pravdam za neku stvar koja... Ne treba da se pravdaš, ali ja samo znam što ona mene rekla danas. Da je već bio nadrkan, da je ovo i da, jer samo da nisu upotrebili rečenicu, te mi govore ćuti, te ovo sad za picu. Tu se ona pronašla. Da si samo rekao za picu, okej, nek se ona pronašla jer si rekao dve rečenice u kojoj ona učestvovala. Da, ali ja sam posle nabraja ostalo. Ugašeno znači... Rekao si mi napolju. Nisam. To si napolju rekao. Ovde sam posle nabraja. Meni ne. Dobro. Ja to nisam čuo. Ja se tebi nisam direktno ni obraćao. Ne, direktno si se na moje 10 sekund rekao. Ne, uopšte je navađenje. Kao što ja za stvari iz garderobera, ja sam... Dobro, kažem, pogrešio sam i ideš dalje. Evo, ali ne na to, nego što me ta situacija napominje na druge situacije. Neko mene bole, da ću biti, ja bi najviše volao da izbracim se u džakove. Nego sama situacija kad mi neko nešto, kad vrati me na nešto, razumeš, bukne me nazad. 1:59. Ko bi rekao? Vidimo se tuga u oču, malo se drži, još sam jednom ne držao ko sad. Nisam, pa to ti gledam. Boga mi. Pa ne, ono što ona... Smeje se, peva pesme i to. Smejem se, to je to. Nemam komunikaciju, ne pitam ništa. Znači, ono normalno... Rekla meni u pošljoni, kaže ona. Ja kažem, koji si budžet dobila? Kaže, mali. Ali se kasnije smio, čim sam ga pogledala, je nešto zapijala. Ja kažem, tražiš vraga, pa će ti opet biti, a? Dala pije. Ma ne, kao spodno. Dala sam se tu sili i pio i sa izbor po trčku, šta te boli. Držiš se, čovječe, držiš se kao nikako. Šta si izabrao ovu malu zemljenu? Aha. Kao da si odmah nije pogledao. Nisam majke mi nju gledao. 6:06. Uf, šta je Mihić svašta izgovorio za Đedovića, ako mu pusta tu na kauču i tamo sa stolom. Pa gori si ti koji sediš tu i slušaš to. Da, ovaj ulovi... Čula sam na most i ono što je rekao, nego smo ga ignorisali. Prvo je krenuo Mikiju i meni, mi smo ga ignorisali. Pa i ja isto. Jesi ti sjedio tu ili si bio upušio? Pa ja sam. Nisi ti bio tad tu? Pa kako nisam bio? Sjedio i okrenuo glavu od njega, ni neslušan ga. Ko će se s njim raspraviti? Još pogotovo kad popije. Sada nikad popio, uf, naporan je, brate. Može se s nekim ljudima i 3 sata raspravljati ako ima rezultat neki. S njim kakav rezultat? Da se potuče. 6:17. Ti sada da, kad su pričali, ja i ti, nisam, ne znam, bilo mi je lepo, kao ti kažem,
u momentu moj život je bio normalan, sve mi je bilo kao što treba. Kad si ušao ti u reality, onda svašta mi se dešavalo napolje. Znači, ne zbog tebe, nego ti kažem u moj život. Sam videla stvari što nisam videla nikad u životu, znači... Užas, ne znam kako da ti objasnim. Zašto? A? Zašto misliš? Za to sve što se izdešavalo. Užas, ne znaš kakve stvari sam videla. A gde je? Na što misliš? Za to što sam ti rekla sad pred malo. Za baku i dek? Da, pre toga, pre da se desi to i sve to, ne znaš što sve sam videla. To mi je bilo stres nenormalan. Kući ne znaš šta mi se dešavalo. Nenormalan stres, znači ti kažem. I to sve što mi se desilo za 20 dana u roku ti, samo što si ušao, bukvalno 20 dana. Sve to i plus, ja još sam takva osoba, razumiješ? Ja sam gledala i plus i ovo. Nervirala sam se, pišu mi ljudi, na cijela ta muka. Pišu mi još kurvo, drojo, ovo, ono, nemoj da se mešaš, on voli taru, neke tako stari, ja mislim, ne znaš šta mi se dešava s Instagram u request da otvoriš kod mene da vidiš. Znači, ne znaš šta mi se dešava s Instagram. Još jedno pitanje mnogo me zanima, ali iskreno da mi odgovoriš. Šta? Zbog čega i koji je razlog da me izabereš za omiljenu osobu? Misliš da se inati? Ne. Uopšte te pitam. Nemam lošu nameru, nego hoću da znam zašto, koji je razlog da... Ama iskreno. Evo ti, zato što si ušla zbog mene. Zato što sam se mnogo loše poneo prema tebi. Zato što... osjećam... potrebu da ti budem tu. Draga si mi. Imaš čistu energiju, prijatnu, normalnu. Ne opterećuješ me, ne presiraš mi mozak. Jel ti dovoljno? Ja ne mogu da kažem da nemam emocije prema nje. Ali sve što sam doživio, ja sam doživio traumu. Ja sam u šoku šta sam doživio od osobe koje sam sve dao, bukvalno. Samo je u život što nisam dao.